Kad je bilo to? A, dobro. A? Osim, valjda su ga sanirano, ugašeno. A kad je bilo to? Kad je počeo? 15. minuta. To je omlenske brigada koji? Ne znam, to su 20 i neki broj. Prvi komšija. To je omlenske brigada? 35. Jeste vidjeli kad se ovo desilo? Pa ne, ja samo čuo, kući sam čuo jako eksploziju tri puta. I ja vedno rekao da nije žena nešto lupila vrata, šta li, nemoguće. Pa još dva puta, tri puta jaka eksplozija. Burad. Burad. I kada izađao ono i ja... Jeste vi zvali vatrogasce, ko je zvao? Ma zvali su svi. Brzo su došli, svaki čas. Svi su zvali, to ljudi prolaze. Da. Ovo je strašno, ali ja kažem, nije on kriv. Krivi, daj, on radi što ima sigurno interesa. Krivi su, tu ima i policajci, ima i inspektori, ima sve živo i da niko ne kaže, bre, nije to za to. Sreće, ovi su ljudi tamo su plašili s druge strane, mogu je da uhvati sve. Pa tamo je više vatra bila i tamo da, je dim, da. Na onu stranu gde mi je išao dim. Dobro, vi ste prvi bili tu do njih, ali sve, srećom sve dobro. Svi su čuli ovo eksploziju, okay. To je jako to. To je bilo po 11:15. Pa pre do pola sata. Da, ok. A dete je u školu, a on je prevoznik. A supruga? Supruga u djetetim šir, vidim u klasi. Ja se vraćam. Kod ovih ljudi ovde. Pa kad je bilo to? Pa koliko je sad? Evo. Crpane baterije. Pa negde... Pa pre 15 minuta. 11:15, tako. Pre 5, da. Tako. 11:15, 11:12. Gori tamo. Reagovali su vatrogasci veoma brzo.